Dobrodošli u meditaciju koja će vam pomoći da ostanete potpuno smireni svaki put kada vas vegani, pasivno ili otvoreno, optuže za ubistvo, saučesništvo u genocidu, licemerje i sve drugo što može da pokvari konzumaciju omiljene vam životinje. Udobno se smestite za trpezu i stavite ruke u položaj krave koja žali maslačak. Duboko dišite. Zamislite da udišete miris sveže isceđene cvekle sa čije semenkama i mlevenom šparglom u sosu od leblebisanih brabonjaka divokoze. Recite sebi, ovo nije priča o hrani. Ovo je priča o nama. Ja sam svaštojed. Svaštojed. I ništa mi nije strano. Prema hrani nemam emocije. Samo neke stvari jedem više, a neke nikad više. Usmerite svu pažnju na sagovornika. Primetite kako se kroz vas obraća sebi. Osjetite njegov unutrašnji konflikt, mešavinu straha, krivice, prezira, a iznad svega njegov nemir. Osjetite zahvalnost prema univerzumu što vam je dao da budete vrsta koja može da bira šta će da jede. Sada zamislite decu iz Liberije kako u slast glođu vašeg sagovornika. Levu ruku, levu nogu, levu stranu stomaka, levo uvo, celu levu stranu. Sada decu prebacite na njegovu desnu stranu. Oni glođu desnu nogu, desnu ruku, desnu stranu stomaka, celu desnu stranu tela. Pogledajte srećnu liberijsku decu kako su im puna usta životinjskih prava. Recite glasno u sebi. Prasetina nije leš, niti zločin, jer ja nisam forenzičar na uviđaju. Prase bi mene pojelo jednako slasno kao što i ja njega sada jedem. Primetite sada sa kakvom lakoćom slušate optužbe i uvrede, dok istovremeno nestaje vaša potreba da optužujete i da vređate. Vi samo poštujete sopstvene živce i sopstveni izbor. Osjetite pozitivne efekte vežbe. Primetite kako vaš odnos sa sagovornikom više nije zakrvljen, već je bljutav, baš kao njegova hrana. Uzmite sagovornika za ruku i recite mu nežno da će nas sve jednoga dana pojesti zemlja, a do tada se treba jebati i projekte pisati.